jednu, za mene jednu pesmu, da podsjetimo ljude da smo pre 2-3 nedelje gledali reportažu, hteli ste da proslavite 50 godina ove mature, pa malo niste mogli da dođete. Da, pa to je organizovano, Dušan Veljković i Željko Veselina, oni su organizovali naš... I Dušica. I Dušica, da. Oni su organizovali naš sastanak preko Zooma, tako da smo se svi skupili zajedno... Virtualno ste se skupili. Virtualno ste se skupili i to je bilo, moram da priznam, jedno jako dobro i vrlo uzbudljivo, uzbudljiv jedan događaj. Pogotovo za mene, ja nisam bio mnogo godina i nisam video mnogo, praktično neki od mojih drugova nisam video od kad smo maturirali. Tako da je to bilo... Hoćeš da kažeš da je bilo šokantno i emotivno? Emotivno. Da. Pa moram da priznam, nisam dolazio u Niš mnogo posle odlaska na studije, mada svi mi imamo neka sećanja iz naše mladosti i moram da priznam, ono što mi nešto nedostaje mnogo je, pre svega, vrlo je teško da se pronađe, na primer, džigerica uz hranu. Kad dođeš vodiš? To nema nigde, moram da ti kažem, možda negdje u Francuskoj ili neko nekad čuo da su to nekad pravili, ali to nema nigde sem kod nas. A drugo što je interesantno, uvek mi je bio interesantan jezik iz Južne Srbije. I evo sad ću da